Osnovni uslovi koje je potrebno ispuniti za konkurs za kupovinu socijalnih stanova u ulici Majakovskog su da potencijalni kupci nemaju nepokretnost u vlasništvu i da imaju prebivalište na teritoriji Niša. U narednih nekoliko dana biće završeno parterno uređenje, što je neophodno za dobijanje upotrebne dozvole. Za oko 45 dana se očekuje raspisivanje konkursa. 634 eura plus PDV je kupoprodajna cena. PDV je stavka koja se vraća s obzirom da je prva nepokretnost u vlasništvu. Cena zakupa očekujemo da se donese, ali ja računam da će biti negde između evro i evro i 20 po kvadratu. Saglasnost daje ministarstvo na tu cenu, mi radimo analizu cene, tako da očekujem da će biti dosta ispod tržišta. Od 72 stana u Dvela Mele, 18 je predviđeno za izdavanje. U neke od stanova useliće se ljudi čija su domaćinstva stradala usled klizišta u selu Mramor, ali kriterijumi prema kojima će oni dobijati stanove tek će biti određeni. Njih je 20 koji su ostali, čini mi se. Međutim, ako svi ispunjavaju uslove koje zakon predviđa, dobit će, ukoliko ne, mislim da je za sada negde oko njih 14 ispunjavaju uslove koje zakon predviđa da bi dobili stan. U planu je da se na ovom mestu u ulici Majakovskog grade još tri lamele sa 92 stana, a najavljeno je da će njihova izgradnja krenuti u 2018. godini.